Aleksa, pre svega na početku, kako se osjećaš? Vidimo da je ruka zamotana, kako si ti? Pa dobro, pozitivan sam, srećan sam što sam došao ovde danas na okupljanje sa Partizanom. Isto tako u procesu sam oporavka i vidjet ćemo kako će se oporavak dalje odvijati. I došao sam na okupljanje, došao sam da treniram, radim individualno sa kondicionim trenerom Batom Zimonjićem i tako, mislim, spremno ćemo ući u sezon. Napravio si pauzu okupljanje sa Partizanom reprezentacijom, koliko ti je bilo teško da se prebaciš s obzirom da si pre toga imao obaveze sa reprezentacijom? Pa nije mi bilo teško, zašto sam se spremao tokom leta sve vreme za to, za pripreme za evropsko prvenstvo i za pripreme za taj kvalifikacioni prozor sa reprezentacijom. Opet desio mi se taj peh na jednom treningu gde sam obnovio povredu koju sam imao protiv Letonije. Tako da me to, nažalost, odvojilo od parketa, ali evo, prati medicinski tim i reprezentacije i Partizana. Svakodnevno sam u kontaktu sa njima, tako da smo u procesu oporavka, sad vidjet ćemo koliko će to trajati i kad će to vratiti. Da li si imao priliku da upoznaš nekog od novih saigrača? Pa jesam upoznao sam ih sve, sem Papa Petru, a svi su tu, dobro, Madar je, znamo ga od prošle godine, svi su tu, sve sam momke upoznao u slačionici, mislim generalno to su samo Nanali i Eksum, imali ko još, nema, to je to, ovo i ostali su i ostali od prošle godine. Razlika u odnosu na prethodne sezone, Partizan igra u Euroligi ove godine, ambicije verovatno i u klubu, a i pre svega kad su reč navijači, kad je reč o navijačima su velike. Pa jesu, naravno, zato što opet Euroliga je najkvalitetnije evropsko takmičenje, mnogo igrača nije imalo priliku s tim da se susretne. Visok nivo košarke sa visokim intenzitetom, sa dosta čvrstine u poređenju, pričam sa Eurokupom, svakako ABA liga, znamo koliko je čvrsta i koliko je teško osvojiti, iako smo bili na pragu toga prošle godine. Opet, mislim da smo napravili neke promjene u timu koje su ti potpisi tih inostranih igrača sa dugogodišnjim iskustvom igranja i kako u Euroligi, tako u NBA-u. Mislim da smo poboljšali tim na svakoj od pozicija. Ništa, na nama je da treniramo, da radimo, da verujemo da možemo i svakako nikom nije uspeh zagarantovan, ali kroz mukotrpan rad i kroz dobru hemiju i kroz onako požrtvovanje jedno pravo za klub i za tim, svako mislim da ćemo napraviti nešto bolje. Kada govorimo o reprezentaciji, Srbije očekuju dve izuzetno važne utakmice. Razgovarali smo i nakon Belgije, ti si bio jedan od sagovornika, izuzetno teško vam je pao taj poraz, prosto nema reprezentacija prostora da kiksne, ali kako vidiš ove mečeve, pre svega protiv Grčke? Pa utakmica koja će mnogo odlučivati. Opet, ja sam siguran da ćemo mi Grčku pobediti i Tursku, naravno, jer imamo stvarno najkvalitetniji sastav mogući i momci su odigrali sjajno. I tu utakmicu protiv Slovenije, gde je to, mislim, normalno, uvek je prva utakmica na pripremama teška zbog teških nogu, izlazite iz jednog mini ciklusa treninga sa visokim intenzitetom. Kako su se malo odmorili, videli smo u Hamburgu su odigrali jedan fantastičan turnir i ja nemam sumnju da ćemo mi to pobediti i jedan i drugi meč. Oba su od izuzetne važnosti i s tim pobedama vraćamo se u igru. Tako da se nadam da ćemo pobediti. U mnogome će ta Grčka zavisiti, odnosno kako se odigra protiv Grčke će zavisiti kako će se odigrati protiv Turske u gostima. Naravno, opet, ali opet mislim da je Grčka za nijansu kvalitetni tim i pored toga mi igramo na domaćem terenu i pored toga što oni imaju Antetokounmpa i što su onako popunjeni na svim pozicijama. Imamo veliku prednost u vidu Nikole Jokića koji stvarno pravi razliku, neverovatnu. I mislim, ne bi trebalo da spominjem individualne igrače, ali stvarno moram jer onako baš je lepo gledati
i trenirati s njim uživo i mislim da je on jedan veliki košarkaš sa pravom najbolji na svetu, tako da mislim da će on pobediti. I za kraj, kako vidiš Tursku, kažeš Grčka kvalitetnija, koliko će biti teško u gostima? Pa opet, ti njihovi navijači će sigurno napuniti halu, međutim, opet, kažem vam, imamo prednost što imamo najboljih igrača na svetu, imamo prednost što je hemija u timu fantastična, iskreno, i momci su stvarno u super raspoloženju i orni, spremni za rad i naravno stručni štab i selektor, nemam sumnje nikako. Hvala Aleksi, prije svega da se što pre oporaviš. Hvala vama, hvala.